Otprilike je sve pri kraju, da nije bilo te kiše, dakle, ovo je prvi radni dan u ovoj nedelji, nije se radilo ni na toj glavnoj stazi, niti na ovom zidu, tako da će završetak biti vjerovatno naredne nedelje, već bi bilo gotovo, ali eto, mi smatramo da je već kraj, dakle, to je još nekoliko dana, mi ćemo doraditi tu, gdje su ostali još neki delovi da se spoje i naredne nedelje bi to trebalo da bude, da bude definitivno kraj građevinskih radova na, na, na parku. Ono što ćemo raditi... Hvala finese, samo da podsjetimo klupe sa naslonom. Vidim ove predivne korpe za, za smeće ste postavili. Vidim da su i tu pokradeni neki šrafovi kao na mostu, kao što su vam bacili one korpe za smeće tamo, tako da evo prelazim na, ili ću skočiti samo na drugu temu, kako se odbraniti? Teško. Ja malo pre sam u razgovoru sa, sa nekim ljudima, tu prolaznicima, rekao da mi kao klinci nismo mogli da prođemo gradom, a da nam neko ne zatraži ličnu kartu. Valjda se toga sećate i vi. Da. A sada je moguće da ispišete parole po celom gradu, da porušite maltene celi grad, klupe, mostove, ono rasvetu na, na gazelija, da vas niko ne vidi, da vas niko u tome ne spreči. Možda smo mi pomislili da je, eto, se podigla svest, pa nije više potrebno da toliko milicionera ide noću gradom da, da obilazi, da spreči takav vandalizam, ali izgleda da nije. Eto, ostala je neka grupa koja i dalje želi to da radi. Mi smo više puta govorili apel, apel, apel i eto, opet apelujemo. Moram da kažem da, da se taj broj smanjio i, i tih ljudi koji to rade i ta šteta koju nanose, ali i dalje tog ima, evo, definitivno i dalje toga ima. Imali smo lomljenje onih stabala, što je takođe za, za jedan normalan mozak neshvatljivo, što bi neko, neko lepo drvo polomio. Ovde smo imali sporove oko seče stabala, onih starih, da, bolesnih, a eto, neko uzme pova nova, mlada, lepa stabla, prelomi preko kolena, ali eto, apel i pozivi MUP-u da i oni budu malo obazriviji, jer mi nemamo drugog načina. Dakle, naše je da to ulepšamo, postavimo, ajde da kažem, i u tim teškim vremenima, kad nema para, da smognemo snage da to uradimo, a neko to drugi treba da čuva, odnosno i svi građani. Dakle, gde god neku toku noći primeti da se nešto dešava, trebalo bi da obavesti MUP. Pa eto, na MUP-u je valjda, da, valjda. Mi smo pozdravili to da je MUP brzo reagovao i one retrovizore koji su im polomljeni na njihovim kolima, uhvatili su vinovnike veoma brzo, pa se nadamo da će vinovnici koji su počupali one vaše korpe za smeće takođe brzo biti pronađeni. Jeste, ali to je posljedica, dakle, već je nanešena šteta, već se sve to desilo, ali dobro je na kraju da ti ljudi budu uhvaćeni, da, eto, da toga budu, manje budu primereno kažnjeni i da, da bar dobiju neku opomenu, da znaju da, da to ne može da se radi. Kažem, dobro je da se bar to desi, ali bolje je da toga nema, dakle, da idemo na sprečavanju tih stvari, a ne na pronalaženju. Evo, gledamo ovde već ispisane ove nove klupe, da, Johnny, sponjeni je neke šrafovi sa ovih korpi. Tako je. Tako je, ja, pričali smo pre nekoliko meseci kad ovo još nije bilo tako lepo, da, pa sam ja rekao da se nadam da kada dođe kraj, kad, kada sve to izgleda prelepo, da, da se to neće raditi, ali eto, izgleda da nisam bio u pravu. Mi nećemo dozvoliti da, da to izgleda ružno, dakle, mi ćemo popravljati, oni će to raditi, MUP će ih možda juriti, mi ćemo eto apelovati i vršiti te popravke, sanirati to, tu štetu koja je nanešena, ali stvarno smatram da je to nepotrebno. Nepotreban trošak, nepotreban trud. Druga tema o kojoj želim da... da nismo sa... samo nešto rekli, da, dakle, malo pre smo zastali, tokom naredne nedelje će biti završeni te klupe, postavljeni te klupe sa naslonom, da, dakle, neko je hteo i klupe sa naslonom, normalno da ima i takvih klupa, sve... Biće na glavnoj stazi, tako, koliko sam razumio. Projektanti kažu da je za park primereno ovo, a za tu glavnu stazu ono sa naslonom. Dakle, biće i klupa sa naslonom.
i ono ulepšavanje će se dešavati tek krajem novembra, početkom decembra, kada će se tu zasaditi prelepo šiblje u raznim koloritima, raznim bojama i vidjet ćete da će stvarno to dodatno ulepšati park i da će biti prelepo, ali to je ono sadnja kada vegetacija malo zastane, dakle kraj oktobra, početak novembra. Pronašli smo sredstva i poziciju, jer je vrlo važna ili važnija ta pozicija s koje će to da ide za ove klupe oko Jabučila, dakle tu idu polukružne klupe, njih još 7 ili 8, tako da eto, to će se tokom te naredne nedelje dešavati. Eto, lepo. Sad, pre nego pređem na ovo pitanje, jeste pravili matematiku koliko je sredstava komunalac uložio u sve ovo? Pa da, to je negde oko 10 miliona. Mi smo krenuli sa onih 1 milion dinara, pa je dodato još onih 5 iz ovaj naše dobiti. Dakle, 10 miliona sa PDV-om, pošto i tu vidim da neko te cifre meša. Dakle, 10 miliona sa PDV-om, odnosno negde oko 8 ili 1,5 miliona, 20% manje bez PDV-a. Mi smo imali neke pozicije, dakle, neko će sračunati 1,5 miliona, 5, 6, mi smo na 8,5 bez PDV-a, dakle, imali smo neke pozicije sa kojih smo mogli ovde da ulažemo, dakle, to su oni građevinski radovi, dakle, potreba mehanizacije, šljunak, tako da smo cement i taj građevinski materijal, tako da smo to vukli sa tih pozicija, pa je zato imalo prostora da potrošimo tih 8,5 bez PDV-a ili 10 sa PDV-om, i namera je da jedan takav iznos izdvojimo naredne godine za onaj deo parka tamo. Vidjet ćemo kako će ići sa stablima. Je tu i radna snaga, s obzirom da je vaša. Izgleda neka borba, pare neće biti problem. Biće problem oko seče tih stabala, eto, ima se najava da će to telima blokirati, što mislim da je takođe nepotrebno. Ajde, verujemo malo projektantima, verujemo struci, pa neka oni odlučuju.